Rambo vozi kamion, Rambo vozi, Šalta vozi, Rambo vozi kamion. Rambo vozi kamion, Rambo vozi, Šalta vozi, Rambo vozi kamion. Kupiše moje kolege svi nove kamione. Ostao ja bez posla, Bog tebo. Neće ovi novokomponovani bogataši da prečeruju materijal za kuću sa starim kamionom da ih ne bije maler. Pa reko, šta fali mome fapu, ne voziš mladu, voziš cimenat, jes ti lov? Rambo, nemoj da se ljudiš, molim te. Taka je situacija. Moji svi klijenti danas to su novokomponovani bogataši, znaš, oni su strašno lukavi, ali su mnogo su sujeverni, razumiješ? Znaš ti da nema ni jedna crna mačka na gradilište, čoveče Bože. Dođe prvo onaj mačka Šinter, pobije sve crne mačke, da ne bije ovoga maler, čoveče Bože. Rambo vozi kamion, Rambo vozi, Šalta vozi, Rambo... Ja šta ću? Uzmem ličnu kartu i odem pravo na sajam kamiona, bote. I tu se prijatno iznenadim, da vam kažem. Ja sam mislio da su ove manekenke samo na sajam automobila. Na sajam kamiona su još iste take manekenke, samo malo obrazovanije. Malo se knjiga više čita. Dolazi kamion. Ulazim ja fino na onaj štand od Mercedesa. Kad tamo dvije plave švabice stoje, manekenke, Bog te rekao, guten Tag, ich bin Bauštelac Rambo. Jel za Mercedes više ne važi embargo? Ne, izvolite, s'il vous plaît, kaže meni švabica na francuski, Bog te. Uđem ja u kamion, imam što da vidim, Bog tebo, Mercedes. Sve je unutra, koža, klima, šiberda, kompas, elektronsko, ja kažem jebote Bog, ovo je ko da sam pilot, gdje ne mogu volan naći od ovih svega, što je ovo, Bog te? Ajde, dobro, snađem se ja, nekako. Koliko ti je ovaj kamion, djevojko? Jedna rata ko moj fap čitam. A reko, ko će ovo zaradi, jesi ti normalna, moram radi onda 24 sata dnevno da vama samo vaš odplećujem. Aj, zdravo. Doviđenja, doviđenja. Dođem ja na Renault. Renault pravi strašne kamione. Uvede mene gore jedna crna Francuzica, razumiješ, u kabinu i kaže, evo, izvolite, vidite, dragi Rambo, ovo je kamion za međunarodne ture. Vidite ovo pozadi, to mi je francuski ležaj. Pa je rekao, što će mi francuski ležaj? A kaže, napravljen je u Francusku. Zato je francuski. A uostalo možete li da privedete s oproštenjem tu, razumiješ, da vam pravi društvo neka šoferka, jeli, da vas mijenja malo. Istina, rekao. A što je ovo, bogati, ajde, gdje vode ova vrata? Kaže, u klozet. Aha, a što ti je ovo? Dobro, vidim, ovo je šolja. A što je ovo pored šolje što ima mnogo manji zazor, Bog te mazo? Šta je? Rambo, to je, vidiš ti, kad se ide u Evropsku uniju. Jesi išao ti nekad u Evropu? Ja sam rekao, bio u Sloveniju kod Burazera neki dan. To ti je sad Evropa. Pa jesi, kaže, primijetio labradore na
carinu. Na carinu su labradori, ja rekao, pa znam zbog droge. Ma kaki droge? Specijalni labradori, dođe, ponjušite malo dolje, da vidi vršiš li ličnu higijenu. Ako se nisi plaknuo, nazad, ne moš u Evropu. A ti fino dok čekaš one papire da uđeš u Evropu, ti fino sjedneš na bide, dođeš na carinu i carini kaže, svaka čast. Svaka čast, fante. Pošto ti ovaj kamion, isto grdne pare u pičku. Rekao, odo ja do FAP-a, do štanda da vidi može li staro za novo. Ja njima star kamion 40 godina, oni meni novi i još da mi doplate. Dolazim na štand, kad tamo niđe manekenki. Samo jedan brko u plavi mantil s hemijskom ovdje. Neko, brko, što je ovo? Kako šta je, Rambo? Pa gdje su manekenke? Kakve crne manekenke, mi smo ozbiljna firma. Rambo vozi kamion, Rambo vozi, Čalta vozi, Rambo vozi kamion. Ja sam fat mašina. Ja sam fat mašina. Fat mašina. Ja sam fat mašina. Ja sam fat mašina. Fabrike automobila, Priboj. Ja sam fat mašina. Ja sam fat mašina. Ja se osjećam normalno. Ja se osjećam potpuno normalno. Ja se osjećam normalno. Jedino kad se otkačim totalno. Ja se osjećam normalno. Ja se osjećam potpuno normalno. Ja se osjećam potpuno normalno. Jedino kad se otkačim totalno. Igrajte djeco, Rambovo kolo, Rambo vas ljubi, u dupe go